I ćao ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Minecraft preživljavanja na ostrvu. I krećemo ljudi, odmah sada igramo. Ovako ljudi, u prošloj epizodi smo pravili ovaj pod, to je prazno naravno. I odlučio sam da napravim sam kuću da se vi ne zamarate kako ja pravim kuću, ovo ono. I počeo sam pomalo da kopam i našao sam ovo. Evo vidite, to sam našao. Imamo mnogo kaldrme i čekaj bre, meni je puko kram, da. Moram da napravim kram ili mi moramo da idemo sad još nakopamo, ali kada budemo jeli, zato što smo previše gladni. Sada idem, sad da vidim nešto. Aha, to sam ja nešto menjao, ali bit će to na hard. Da vidim da li ima nekih mobova ovdje ili ne, pošto ja moram da jedem. I ljudi, da vam kažem odmah, ovaj video će biti malo kraći, zato što imam nekih obaveza i ne mogu tako dugo da snimam. Hoću da nađem hranu bre. Ok, ne možemo baš na hard zato što ćemo umreti. Idemo samo normalno. Ništa drugo i da vidimo, idemo mi da kopamo. Iako smo gladni, nema veze. Idemo mi da kopamo. Evo, pao mi FPS na 17. Sad će to da se podigne polako. Evo ga, podigao se FPS 30. Ovo mi je slabiji procesor pa ne mogu baš tako dobro da snimam, ali uskoro će da bude bolje. Kupit ću nov procesor i lepo ćemo da snimamo ljudi. Sad će biti malo onako teže šta da radim. I da vidim samo, ću malo da smanjim, tu se čuje ono. Hoću da nađem neki ugalj, ja ovdje nemam ništa, znači ništa. Moram da nađem neki ugalj da bih mogao da pravim baklje, da bi kuo hranu, da bi ono kao iron pekao i tako to. A sad da stavim baklju. To je zombi. Ako je to zombi, molim te samo da je zombi. Ajde, molim te. Čekajte ljudi, čuo sam neka vrata. Ja mislim da zombi razvaljuje vrata. Onda ćemo da zaključimo malo našu kuću. Ja mislim da to nisu bila naša vrata, ja ne znam šta se dešava. Ništa, idemo mi ljudi dole, pa šta bude, možda to negdje dole se tako čula, valjda nije kod mene gore, ali ne znam stvarno šta se dešava. Možda ovdje ima neka vrata, možda neki tajni prolaz, daj Bože. Ali ako mene šta je ovo dođavalo? Ljudi, what the fuck, ovo je... Znam ljudi šta je ovo. Ne smijemo ljudi da umre. Ljudi, ovo se dobija uz mapu. Da, mislim u seed. Čumeno uz mapu. Ok. Oho. Ovi skeletoni nisu normalni. Ne. O, dobro je. Ok, healthy mi idu u PM, da kažem. I sad ćemo mi ovo za časak da zatvorimo i idemo gore. Oho, vidi, šta smo mi to dobili. Sad znam, sad ćemo da radimo naravno.
ali da li ću ja to imati, neću imati dovoljno za sve, ali ako je napolje neki zombi, ja ću se ubiti. Ok, zabagovalo je nešto, ništa strašno. Ok, jedna pšenica, dobro, dobro je za sad, ali ako ja umrem, što da radim, neće mi tu stvari. Ovo će biti malo naporna epizoda. Što bi ja mogao da ispečem ovdje? Ne znam, brate. Ja čekam dan. Ja ne znam šta da radim, brate. Malo healthy, nemam hrane. Ok. Mislim da ok, hranu smo dobili. I to dve. Dobro je. Idemo da jedemo. Idemo. Ajmo. Pa možda bi ja dobio nešto. Ovdje jabuka. Da, idemo da iscepamo drva. Pa ćemo vidjeti šta ćemo da dobijemo. Ja mislim da ćemo da dobijemo šipak. Šalim se, možda ćemo dobiti koju jabuku. Ja, nije baš sve ovo. Neka sreća nam se našla, došao je zombi. Malo smo se nahranili, ali nije to ništa, ljudi. Barem malo, znači malo. Idemo da uzimamo sva ova drva. Ja ne mogu, ja da sad mogu da pauziram video, ja bih pauzirao, ali ne mogu zato što je nešto Fraps u problemu i... Fraps je nešto u problemu i ne znam, morat ćemo ovako da... Ovrati malo mi ovako. Dobro, ovo malo neka raste, ali ja sad ne smijem nijednom mobu da prilazim, zato što imam pola jednog srceta. Ima da me ubije. Ok, ja ću vam malo ljudi da stojim da bi vidio da li... Ok, našla nam se sreća, dve jabuke, vidio sam jednu tamo. Da, evo je. Sreća. Ok, još jedna sreća, to je dolazi dan. Ok, imam mnogo ovih. To ću ipak morati da čuvam. Će mi to mnogo trebati. O da, čekaj malo, ja sam se malo zbunija. Ako već imamo ovu jednu, zašto ne bi stavio ovdje? Da. Morat ćemo mi da istražimo ovo malo. A ja ne znam šta je ono, mene to previše... Vidite ljudi, to je kao neka građevina, da. Vidite ovdje. Ali nema veze, to ćemo da tek vidimo u, ne znam, kod 10. epizodi. Ovo je tek druga. Tako da, sad čekat ćete malo. Šta drugo da radim. Molim te, daj mi još koju jabuku. Hoću da se regenerišem. Stavimo ovdje jednu. Uzmemo malo i ovog drveta. Šta ima veze? Evo, uzeli smo drva. Dobro. Evo još i ovo. Možda tu dobijemo koju jabučicu. Ili jabuke. Dobro, ovo ćemo sve da pretvorimo ovako. Znači, molim ti, izađi još koja jabuka i da se već jednom nahranim. Ili, ne znam šta ću da radim. Ja ovdje imam, šta već, nemam ništa od hrane, ali baš ništa. Ja sad ne znam, okej. Izvinite, ako vam je dosadno, šta da radim, ja ne mogu, ono, što se kaže. I ako ja sad umrem, ne znam ja da li ću se ja sponati ovdje. Ne znam. Čekaj, da li ja mogu ovdje uradim? Stani. Set home. Ne. Čekaj. Help. Help me. Action seed. Tell player. Ne možemo ljudi. Mislio sam da možemo da setujemo home.
Ili ako vi znate, slobodno u komentare napišite kako da ukucam to da uradim. Ili ne znam, ja mislim da će se ovdje spawnati. Ili da li ja sad da probam ili ne. Ja se sad pitam. Ne znam, kako vi... Ne znam, stvarno, brate. Ili da skočimo ako se jedne velike visine. Ajde. Probati. Ništa ljudi, ako se spawnamo negdje drugdje ili tako nešto. Ok ljudi, spawnali smo se na isto mjesto. Sad smo kako treba i idemo da istražimo ono što smo htjeli. Dobro ljudi, našla nam se još jedna velika sreća, a to je ovo. Da vidimo. Ok, to ću sad svaki put da radim. What? Aha, to je moj XP. Ok, sam još ne treba hrana. Idem ja da napravim... A ne, neću. Evo, idem ja da istražim ono. Pa čim to istražim, završavam epizodu i u sljedećoj ćemo da imamo o čemu se tu radi. Da, to se dobije uz mapu. Da, jeste. To je sve uz mapu, ljudi. Tu su ta vrata gdje je zombi kao lupao. I... Mali... O, da nam je... Ok. Da vidim. Ja sad... Ok, ljudi. Našli smo nešto. Našli smo iron noge, našli smo 3 jabuke i našli smo iron pickaxe, da. I ja mislim... zašto je pao FPS? Ne razumem, ne. Idemo da kupamo ovako, možda nađemo koji uvijek. Ok, ovdje je voda. Nećemo ovdje. Ili... ne znam. Ušli smo ovdje, pa šta bude. Evo, ušli smo. Ako vi sad ne vidite ništa. Ok, da vidim. Da li je moguće? Čekaj bre. Evo ga ugalj. Ha! Kako dobro. Ok, našli smo da. I ovdje ću morati malo da osvetlim, sam zato... Ja sam mislio da sam čuo creepera, kako ono, kao znate ono. Ne znam. Ipak je to pauk. Uzet ću sav iron koji je odavde. Ima odavde. Ako vi ne vidite ništa, ja jedva vidim. I da uzimam ako treba. Evo, tamo još preko. Da, oni se tu spawnaju. Da, kao što sam i rekao, oni se tu spawnaju samo zato što je mrak i dobro mjesto za njih. Da vidim. U čemu je problem? Ja sad ne znam odakle sam došao. Ok, sam da vidim. Da, odavde. Opa. Jel moguće? Šta se dešava? Šta je ovo? Wow. Ja nemam ništa da napravim baklje, ali stvarno, baš. Kakva je ovo iluzija? Ovo neka iluzija, a mene neko zezio. Ej. Kako su me zatvorili ovdje? Ja ne mogu da verujem, ja ne vidim skoro ništa. Ništa ljudi, aj kopat ćemo ovako, pa šta? Da naiđemo, a ja ne znam, brate, šta se ono desilo. Ja sam stvarno... Bio sam ja lud, ili ne znam. Ja stvarno ne razumijem o čemu se radi. Došao sam dole lepo da iskopam. On mene poslao negdje tamo, ljudi bre. Stvarno što se dešava, ja nemam pojma. Mislim da će biti duža epizoda, ali ne znam. Mi ćemo morati da se izbavimo odavde. Idem ovako brzim korakom. I da vidimo, jesam ja došao negdje od gore.
da nema ništa, ja stvarno ne vidim da nema ništa. Valjda vi sad kažete, pa to ti je ovamo, ali ja stvarno ne vidim ništa. Stvarno. O čemu se ovdje radi? Okej, našao sam. Ovo je bilo malo teže. Da, uzet ćemo još ovaj kovčeg. I da, mogu sam... Sva sreća imam javu, imam 3 levela i pojao sam sve jabuke. Okej, zabagovalo je. Bože moj, hoće li ovo prestati? Vidi. Pa šta li je ovo moguće, bre? Vidi. Ljudi, ovo će morat da se namesti do sljedeće epizode. Ovo nije normalno, bre. Zašto ovako baguje? Što pre da begamo od ovog mesta. Ja mislim da će biti bolje da ovdje završimo epizodu, mislim tamo kod kuće. I ja mislim da je ovo jedno 20 minuta ili 15, nemam pojma. Ali ja mislim da je više od 12 ili 13 minuta, ne znam. Ok, našli smo česte. Ok. Samo idem da uradim ono što sam teo. Nabuđimo ovo. Evo ga. Malo sve. Evo da postavimo ovo ovdje ovako. I idemo da napravimo još jedan hleb. Jedan hleb zapravo. I ovo je double chest. Dobro, nema veze što je ovako. I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da su uživali u ovoj epizodi. I šta već vam kažem, našli smo ove noge. Mač je običan. Našli smo sve što nam je potrebno. I ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!